Očekujem da prvo bude dobra izlaznost naših Piroćanaca koji tradicionalno dobro glasaju i u velikom broju. Želim da ih pozovem na glasanje, da ne prepuštaju sudbinu drugima i sedeći kod kuće, neka izađu svi i neka izraze svoju narodnu volju. Najbitnije je da imamo širok krug glasanja, da vidimo šta narod misle u ovom trenutku. Ima država u kojima, kada traže neke dokumente, obavezno glasanje. Da li očekujete da se svest naroda promeni, da shvate koliko je značajno da izađu na izbore? Pa apelujemo na glasanje, ali neizlazak na izbore je isto demokratsko pravo, tako da ne znam šta je bolje, da li je bolje da se uvede obavezno glasanje ili je bolje da ljudima prepustimo. Ja mislim da je ipak najbolje u skandinavskim zemljama, da se omogući elektronsko glasanje i da ljudi koji sve više mnoge poslove počeo od bankarstva i nekih drugih poslova rade preko interneta, da se omogući glasanje putem interneta. To bi bilo najbolje i to bi sigurno povećalo visoku izlaznost i broj glasa. U Švajcarskoj, recimo, stigne koverat na kućnu adresu, glasa se i vrati nazad. Sve je na neki način... Dakle, postoje razni mehanizmi, ja se nadam da će država Srbije u narednom periodu primeniti ta iskustva bogatih razvijenih zemalja.